Ajmo, proti tebe C6. Hvala puno, ajmo. D4, D5, igramo proti naših dobra drugara Mikašinskija. LF5, radio sam prijatelju. Nemoj to da igraš, mnogo brzo će da stradaš. Prošli put je bila, da kažemo, lepa H5. Pojedeš tu pa H5, ali tako? Nećeš! Au, brate, mili. Pa dobro, ušli smo isto. Dobro, možda si analizirao, a? Znači, gledao si moje videoklipove, a? Gledaš moje videoklipove? Dobro, crni bolji. Samo da znaš da je crni bolji. Vidi ovo, brate. Gde si našao kralj F2, kralj G3? Tu si slabiji u svim linijama, brate. Izveni što moram da ti kažem, tu si slabiji u svim linijama. To će da predaš vrlo brzo. LD6 iz kakve C4 predaš odmah. Ja pričam srpski, ali ne vredi pričati, brate. Skakač C4, skakač F3, skakač G4, čekaj A6 i idem C5, pazi šta radiš. Pazi, pazi, pazi šta radiš. Prijatelju, za ovu poziciju sam doktor. Da, da, najbit, gospodine, igrao sam 1000 puta. Dobro, prvi potez igraš. I kad nabodem, D4 predaš odmah. Čik, čik, naravno, prijatelju moji, da ti imaš sve, a ja nemam ništa, naravno. Hajde, igri malo ti. Ja tebe, prijatelju moji, ne razumem. Ja, hoćeš da ti pričam srpski, predaj ovo, brate. Kad nabodim skakaš D5, samo srušiš, brate. Jesi mi dobar prijatelj, ali nemoj ovo da igraš, brate. Vidiš da sam naš. Izveni, ti si mi dobar prijatelj, ali predaj ovo. Au, brate. Au, brate moj rođeni. Vidi ovo, brate. Vidi ovo. Skakaš D3, prvi potez predaš odmah, pazi. Hvala, prijatelju, hvala, tako te volim. Jer si pošten, zato si dobar čovjek, jer si pošten, brate. Isto ko ja, brate. Da, da, isto ko ja. Da vidimo, hoće zmaja. Zmaja sam radio, brate. Također, prijatelju moji, zmaja sam mnogo radio, pazi. Analizirao sam, gledao sam, plako sam, molio sam da bi naučio. I na kraju... Ono, znaš ono top D4 što je bilo, treba top D5. Dobra, ti znaš da sam ja najiskreniji što si ikad upoznao i što ćeš upoznati. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Pazi, teško je, sine, kad uđeš u poziciju koju sam radio do 95. Prijatelju moj, teško. Pazi, čim nema mašine, znaš, vrti, a, radio si, radio si, radio si, sviđa mi se, radio si. Radio si, sviđa mi se. Sviđa mi se, radio si. Znači, dobro, radio si. Znači, nisam treba skakati C6 da uzmem. Dobro, svaka čast. To mi se sviđa, da ljudi rade, da se spremaju, da puca mašina, brate. Da, da, radilo se, ozbiljno se radilo, pazi. Bez zajebancije se radilo. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Pojedem tamo, pojedem vamo, SD5. Nemam SD5, LB3, C4, nemam, dama D3, dama E2. Šta odigrati? Moram ovo, ne vredi. Znači, radilo se, znači. Radilo se, zemljače, radilo se. Dobro, imaš pravo da radiš, prijatelju moj. Dobri prijatelj moj. Pa dobro, sad vratim LB3, sad imam A3 da se zgrčim, znaš. E, sad je ovo druga pesma, pazi. Prijatelju moj, A3 je druga pesma. Čak i prvo da te sklonim, za početak. Pa H5 igramo dalje. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Tako je, prijatelju moji, tako se kokaju kokice. Tako se, prijatelju moji, kokaju kokice sa mnom. Skakaš D5. Ne znam šta si video, ali skakač E7 će mnogo brzo da poleti, pazi. Mnogo brzo će, prijatelju, da poleti skakač E7. I jaoj, i jaoj, i jaoj, i jaoj. Pojedem ovdje i kad pojedeš top G1. A, ubrate mi. Gde si, Denise, gde si, zemljače? Pojedem ovdje, smijem tu da pojedem. Damam da pojedem tu. Pojedem ovdje. Ako pojede lovcem, visim tu. Nosi me, vodi me. Pazi, skakač F6, matirat ću te mnogo brzo. Skakač F6, dam F7 mat. Pazi šta radiš. Dobro, prijatelj, ja pričam srpski. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Da, vrati, ne slušaj,
prijatelj, ti mene ne slušaš, brate. Ne vredi, ne slušaš me, brate. Jesi mi dobar prijatelj, ali ti mene ne slušaš. Good game, gospodine, good game. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. A, nećeš više Karakan? Pa prijatelju, što nećeš Karakan? Prijatelju, što nećeš Karakan? Pa ja tebe volim, ipak si mi dobar drugar, jete. Pa kako, jete? Ipak si mi dobar drugar, jete. Ipak si mi prijatelj moj dobar drugar, jete. Ne mogu ja, znaš, i nosi me, vodi, volški gambit, naravno, da sam za. Da sam kralj, pozvao bi slugu, da iz srca iznese svu tugu. Pa dobro, brate, pazi, svako je na svoj način, ja sam na svoj način. Pusti da verujem, pusti me da živim, ne diraj mi sreću, s tobom na početak više neću. Idem tamo pa vamo, idem gore pa dole, pa vratim se ovamo, pa odemo namo. I nosi me, vodi me, hoću tu pa tamo, pa hoću tamo pa ovamo, pa hoću, znaš, ovamo, pa ga vratimo namo. Mikašinski prijatelju, večeras je moje veče, brati. Kad je počeo stream? Ma nije bitno, prijatelju, kad je počeo stream. Bitno je, sine, da radi, radi, radi. Stream je počeo odavno, prijatelju. Idem levo, idem desno, mene noge bole. Neću, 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 majko. Šta je ovo, skakač C4? I pojedem tu i pojedem na B2. Ajde, skakač C4. Nosi me, vodi me, ne pit... Aaaa, vidio si patuljke, znači. A LF6? LF6, prijatelju moj, ili tope, možda F6. Također F6 mi se sviđa. Također F6 ima neku svoju težinu. Također topa 7 ima svoju težinu. LF6 također ima svoju težinu. Ajde LF6. Ma nosi me, vodi me, ne pitam kuda... Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Šta je ovo, sunci paljem? Čekaj da se pomerim, samo da mi ne uzmeš kvađu. Dobro, prijatelju, visiš na D3. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Skakaš D3, ne, ovo mi treba za hajduki uskoke. Hoću skakaš D3. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Nosi me, vodi me, jaj, pa nemoj, sam bre doktor ili nisam doktor bre, prepodne, sunce ti doktorsko poljubim. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, prijatelju, ti hoćeš mene da vodiš u bioskop ovde, ali vodi me u bioskop. U, da ja uzmem ovaj kvalitet ovde. Da li uzeti kvalitet sad ili ne, ali ima skakač G5, hoće da me matira. Dobro. Lepo si to našao, moram da priznam. Ajde vidimo je. Ajde vidimo je. Ajde pojedemo ovdje. Ajde pojedemo ovdje. Čekaj F6, da nemaš hajduki uskoki. Vrlo bitno F6 i naravno da mi ne daš mat za početak. Dalje možemo da pričamo. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda... Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Malo sam slabiji ovde. Malo sam više slabiji ovde, ali dobro. Da li smem da pojedem? Što ne bi smeli? I nosi me, vodi me. Naravno, prijatelju, ako pojedem, mat ćeš da mi daš. Pa prijatelju, nismo valjda došli dotle da se ti ja ujedamo. Prijatelju moj dobri, valjda nismo došli dotle da se ujedamo. To. Ajde, promeni mi tog, brate, smete mi taj. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. I nosi me, i opet kaže pesma. Pazi, opet ću da pojedem tu, prijatelju. Čekaj, evo me ovdje. Sidejam tu. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Prijatelju, ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu prijatelj samo, ne mora sve da zna prepod. Au, prijatelju moj, pa dokle da se kradom sastajemo? Ej, drugari, kako stoje stvari, više nisam onaj stari. Bravo!
Good game, gospodine, good game. Hoćete revanš? Naravno, gospodine, s vama do jutra ako treba ćemo da igramo, jer ste dobar drugar. Rekli ste tri partije, ali igrat ćemo 303, 333, 99, sicilijanska odbrana, žena da me, zmaj, ponovo na meniju zmaj. Žena da me vole, 99, da me vole, bre. Misli mene da voli jedna ženica. E, sad ćemo drugačije da igramo, brate. Ma nije dosta, brate, nije dosta, brate. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo komšinica njena. Samo, evo ga i Miloš Milošević, gde si Miloševiću, gde si zemljače, kako si, šta radiš? Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija. Ma niko mi ništa nije skrivio, jednostavno, igram, brate, samo igram, znači. Samo je bitno, igraj, brati. I ovo je čovjek radio, brati. Prošli put se spremao, svaki put se sprema za mene. Životinja jedna, radi kao sunce ti poljubim. Pa jesti mi zadnje, možda sutra, znaš, odem na pivo. Možda. Možda. Pa može, zemljače, sad sam, može, hoću sa svima da igram, od 7 do 107, rekao sam, hoću sa svima da igram. Evo je Milošević, Miloš mi zaziva challenge, hoću s tobom challenge, nije problem, od jutra do sutra, može. Šta je problem? Jaj, čekaj, sam im plak. Pazi, ovo mi se sviđa, da svi žele da igraju protiv mene, ja želim da igram protiv svih vas, da svi vi dođete na moj kanal da vas upoznam, da se družimo, šalimo, zezamo, radimo, diskutujemo, šalimo i tako dalje, i tako dalje. Nemojte mi zameriti, do neba vam hvala što dolazite na moj stream, do neba vam hvala za sve, hvala vam do neba, preporučite me svima, nadam se da će moj kanal da zaživi, da imam mnogo ljudi, mnogo pratioca koji me gleda bliže, šire, dalje, gore, dole. Znači, snašao se, dobro. E, sad je Top Gear 4 ili Skakač F5. Top Gear 4 ili Skakač F5, ali ima Skakač F3, pojedem i Skakač F5. Ima tu neka ludačka linija, pojedem i Skakač F5. Ali, vrati se, nemam ništa. Samo malo, da vidimo kako nastaviti ovo dalje. Samo tako, to me veseli. Zanimljivo je naša čovjeka. A dama G5 uz Top Gear 4. Možda dama G5 u stop G4, možda. Također je skakač F5. Možda dama G5. Definitivno možda dama G5 ovdje. Možda skakač F5. Ima skakač F3. Ne, na skakač F5 ima kralj F8 da se zgrči. I nemam ništa, znači samo malo. Opa! Teoretski duel, da kažemo za početak, teoretski duel. Da kažemo teoretski duel. Samo malo to, šta odigrati, dama G5, F6, vratim se, visit će tu, na E6, pojedem top G4, i na pojede, znači neću ništa tu dobiti, šta odigrati, sunce ti poljubim, šta odigrati ovdje, da li mogu skakač F5, ima skakač F3, nemoj, kralj F8 drži vodu dole, zanimljivo, nisam našao ništa bolje. Nisam našao ništa bolje, dama G5. Posle 40 sekundi razmišljenja nisam našao ništa bolje. Možda sam pogrešio s dama G5. Definitivno sam pogrešio sa dama G5. Ali dobro. Ali dobro. Na E6 vratim dama D2. Čak i dama E3. Čak i dama E3 dolazi obzir. U nekim pozicijama. Sad definitivno skakač F5. Moram da provučem teo ne hteo. Ili skakač D5 da provučem. Ili skakač D5 da provučem. Ajde skakač D5 da provučem. S idejom skakač E3, skakač F5. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš. Ovo vam je, dragi moji ljudi, teoretski derbi. Top H5 i pojedem tu, možda. Možda vratiti više štu, prijatelji. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Znači, ovo je teoretski duel, pazi, ozbiljan teoretski duel. Čekaj, stani, skakač F5, pojede, top H5, nemam. A pojedem ovde, nemam ništa. Čekaj bre, malo, sunce ti poljubim, šta je ovo, pašće mi zastavica, će da mi padne. Pašće mi zastavica, nisam se snašao ovde, priznajem da se nisam snašao ovde.
priznajem da se nisam snašao ovde prepodne. Prepodne, prijatelju moj, se ja ne snalazim dobro. U nekim pozicijama, pazi, ali popodne se snalazim. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čekaj, se pomeri malo iz maske, znaš da opasan čovek. Gide, opasan, čekaj da se pomerim i tu. Čekaj, doj ovde da pojedem nešto. Daj, Dejane, pojedi nešto. I sad sam izgubljen. Daj, prošli put sam tako isto izgubio. I prošli put sam isto tako izgubio. Isti fazon je bio, brate. Tobe 3 predam odmah. Ali, jednoga dana, žalit će mnogi što me više nema. Ostaće pesma i uspomena na posljednjeg boema. Čekaj da se pomeri malo. Čekaj, prijatelju, uzao sam te ovako. Evo me ovde. Bravo, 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 lepa. Treba sam i ovu da, ali pala mi je zasvica. Lepo, dobro, čovjek ispreviđu. Što je ovo sunce ti poljevi? Moće da me prevede u Karakan. Pa dođi mi prijatelju u Karakan. Pa de, ranije nisi rekao prijatelju moj dobri da igramo Karakan. Karakan. Vidimo koju liniju prijatelju moj igraš, dobro? Znači, teoretski dueli ovdje nastupili. Pa što nisi rekao ranije da si je zemljače i ti odavde? Znači, igrano mnogo puta, teorije koliko hoćete i tako dalje i tako dalje. Teorije koliko ti duša želi teorije, pazi. Što je ovo rolovano jedno, dobro, ja 4 idemo s ovim putem. Tope 1 je, da kažemo, ređa linija igrana. Ali igrana, ali ređe igrana. Dobro, A4, A3 mi ideja, naravno. Naravno, A4, A3 mi ideja, rekao sam to. Skakaš D5, skakaš E5, pojedem pa vamo, pa tamo. Igrano mnogo puta, mnogo ideja, mnogo svega. Naravno, A3 ako odigram, stajaću ko grom. A3, definitivno to, prijatelju. Ne. Čak i pojedem ovde, pa idem vamo, pa idem tamo, pa se vratimo vamo, pa pojedem ovde. Pa znaš već... Kako ide, visi tamo, pa imam ovde, pa znaš ovo, pa ovde, pa znaš ovo, pa ono, znaš već kako ide, ovde, onde. Dobro, to smo se sve složili. C5 mi se sviđa. C5, to ću da otvorim svog lovca, naravno. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću spojedem ovde, naravno, prijatelju. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Zanimljiva hodića. Ovo je slabo ovde. To je baš slabo u toj poziciji. Ali dobro, vidjet ćemo. Kad odigram dama B6. Dama B6, top D8, malo zgrčit će mi Lenka bez broja, pa još 200 poteza i... Da kažemo, jednaka pozicija, ali... Ovo je slabo u ovoj poziciji, da kažemo. Čekaj, visiš tu. I noci me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću preti tu, bravo zemljak. Igra zemljak, dobar šah, moram da priznam, ipak mi je dobar drugar, ali priznajem, igra dobar šah čovjek. S idejem skakač F7, skakač F5, i noci me, vodi me. Samo nešto da kažem, ja, ovakav čovjek, ma ja ne pričam ništa, ja nosim sa sobom. Tu pa ovde, hoću tu da ga napadnem u nekim pozicijama. Skakač F7, skakač F5 u nekim pozicijama. Naravno mi čovek dobri to ne dozvoljava. Naravno. Ali šta ja da igram kako me Bog dao? Skakač B4. Visi tu. Visi na D4, za sve pare visi. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Šta je ovo, sunce ti poljevi? Pazi, top D4 među potezi. Pazi, top D4 među potezi jedan. Pazi, prijatelju, top D4-1 među potez. Neću, ajde, nema veze. I nosi me, vodi me. Čekaj, bre, prijatelju moj. Koji ti je cipele broj? Mogu ovdje? Ne, ajde ovdje. Ajde ovdje. Opet, okej, pozicija za igru. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda... Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. I nosi me,
Ma nosi me, vodi me, ne pitam kuda. A nisam vidio da je džabe. Dama c5 i na top c5, top c5. Nije džabe, brate. Nije džabe, ostala bi mu dama, razumeš? Nije džabe. Nije džabe, ne može, ne, ne, nema, pa znam ja, hvala ti, znam ja što vi, ste vi, znaš, imate neke svoje ideje, ali doktore, doktore, ajde reci šta mi je, zaljubljena glava, ne može da spava. Čekaj, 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 samo malo, samo malo, samo malo, morate da mi date 2 do 3 sekunde, se kaže. Zanimljivo. A na B6? Šta si ti, moji prijatelji, vidio na B6? Hajde B6. Dobro, visim tamo, visim vamo, visim gore, visim dole. Ajde, pojedim jednom. Dobro. O, drži vodu dok gosti odu. Tako se kaže u mom selu, drži vodu dok gosti odu. Ajmo jedan odavde, pa ajmo jedan odavde. Ajmo jedan odavde. Pa ima jedan odavde. Dobro, drži vodu. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Good game, gospodine. Very good game, gospodine. Veoma dobra partija, gospodine. Ajme da ponovimo zmaja. Ma može do 505, prijatelju, da me dobiješ. Nema veze, bre. Ti si moj prijatelj, nema veze. Sve može, bre. Sve može. Ma može do 505, ne do 5, do 505. I nosi me, vodi me. Čekaj ovde. Zanimljivo. Na L3 ima to. Na F3 opet to ima. Zanimljivo. E, pojedem ovde. Dobro. E, H3. I nosi me, vodi me. Ne pitam kuda. Čini šta hoćeš. S tobom ću svuda. Naravno, dama D2. Visim tu. Možda ti, neću to da ti dam, ajte, neću to, mnogo bi ti bilo da ti to dam, mala rokada. Možda SD5, možda mala, možda velika. Možda mala. Hajde na veliku, što da ne, brati. Što da ne, brati, igramo na veliku rokadu. Što da ne. Što da ne. Skakaću D5 da promenimo celo tablo, ovo će da mi... Ne, ovog definitivno moram da skinem, ovo definitivno će da me zeza, pazi. Definitivno će ovo da me zeza. E, sad je već to druga slika. Prijatelju moji, sad je ovo druga slika. Sad je, prijatelju moji, to druga slika. Ma, nema to problema, veruj mi. To nema problema. Tu, pa tamo, pa vamo. Odem vamo, pa odemo namo. Samo malo, samo malo, šta odigrati? Šta odigrati, a ne predati odmah? Možda to, pa skaka C4, možda imam i tako neku ideju. C4 je vrlo neprijatan potez, pazi. Pazi. C4 je vrlo neprijatan potez pre podne. Pazi, C4 je vrlo neprijatan potez pre podne. Pazi, C4 je vrlo neprijatan potez pre podne. Znači, treba sam na malo dodam, nema veze, sve super. Ali dobro. Mala sam slabiji ovde, ali dobro. Mala sam slabiji ovde i vremenski, i pozicijona, i već kako god, nije bitno. Da. Zanimljivo, H6. Ajde, F5. Hoću da pojedem skakača. Hoću da pojedem skakača. Pa da, pa naravno. Naravno. Pojedem i ovde. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Uf, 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 uf. Ajde, promenimo i tog. I LC4, dobro. Ok, pozicija, da kažemo, možda ovaj slab. Možda... Čukaj bre, ome ovdje. Da, definitivno okej pozicija za igru, za mene. Da, definitivno okej pozicija za igru. Čukaj B3, da ga tu malo, znaš, čačnem ovdje, gore, dole. Naravno, da visim tu.
Naravno. Naravno. A sad sam već možda prijatniji. Sad sam već možda prijatniji. Sad sam već, da, sad sam sigurno prijatniji ovdje. Pazi, sigurno sam sad prijatniji ovdje. Visi na cepet. Sad sam, prijatelju moj, sigurno prijatniji ovdje. Možda i nisam. Moram da ga sklonim da ne visi za početak. Za početak. Pa ćemo da se dogovorimo za dalje. Dobro, si da imam G3, naravno, skakač E4, naravno, hajduci uskoci. Naravno, G3, skloni se. I G4, naravno. I G5, naravno. Skakač E4, skakač F6 mi ideja. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš. Visim tu. Ne visi taj prijatelj, tog ne smije da uzmeš, imam ovog ovde čičaglišu. Imam ovog ovde čičaglišu. Dobro, to smo se složili. Skakač E4. Sviđa mi se skakač E4. Izuzetno jedan lep potez. Ima to. Pa dobro, hoću da ga matiram, što da ne, da probam da ga matiram. Da probam da ga matiram, ako budem mogao da ga matiram. Čak i siđi do reke. Čak i Dene siđi do reke. Pomerim se. Ovim ovdje, vidim kako dišiš. Vidim kako dišiš, prijatelju moj. Ne, pojedem ja nešto, živo sam biće. Da i ja da pojedem nešto, živo sam biće. Da i ja da pojedem nešto, živo sam biće. Da i ja da pojedem nešto, živo sam biće. Da i ja da pojedem nešto, živo sam biće. Dobro, pomerim se. Evo me ovde. Evo me ovde, drži vodu. Drži vodu, drži levo, drži desno. Drži levo, drži desno. Evo me ovde, evo me ovde. Daj da istrči ovaj, daj da istrči ovaj. Daj da istrči ovaj. Čekaj bre. Bravo, dobra partija. Dobra partija, gospodine, dobra partija. Dobra partija, dobro, idemo dalje. Težak zmaj, teško, ali dobro, na kraju sam se zgrčio, na kraju sam bio bolji, ali dobro. Na kraju sam izgrešio, ali dobro. Na kraju sam izgrešio, dobra partija. Gde si, nebitna persona, dobro večer, dobrodošao na stream. Na kraju sam izgrešio, ali dobro, sve stoji. Hajde da vidimo neke pozicije, što se kaže. Hajde B5. Da vidimo kako moj drugar igra na ove pozicije. Pojedem ovde. Pojedem ovde, dobro, i ovo, dobro. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Pa dobro, da kažem. Možda jednaka pozicija, možda sam malo slabiji, možda ovako, možda onako. Ali vidjet ćemo. Što se kaže, vidjet ćemo. Što se kaže, vidjet ćemo. Čekaj, evo me ovdje, s idejom top FC8. Sve figure mora da radi. Sve figure Dejane mora da radi. Pojedem ovdje, ali visi tu onda na kraju. A dobro, već tu je. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Dobro, znači, mislim da sam ok ovdje. Da, bar, da, pa dobro, brate. Ali dobro, nema veze, sve tu lepo. Ima dana. Prijatelju moj, ima dana. Ima dana, ima noći, oko nove godine. Oko nove godine. Aragorn me zapratio. Hvala ti puno, druže moji. Hvala ti do neba ti. Hvala. Pojdem ovako. Pojdem skakat C4. I noci me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Znači, ovo je slabo u nekim pozicijama, ajde ga pojedem. Pa i to da pojedem, dobro.
I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. O, dobro, a hoćeš tu, a? To ti ideja, zemljač, hoćeš tu i hoćeš tu. Ti, dobro. Šta da radim kad ne mogu tebi da se vratim? Zato neću ni da mislim da zbog tebe patim. Ma sve ću da pojedem, brate. Sve ću da pojedem. Pa ti dokazuj, ja ću sve prijateljima da jedem. Gladan sam, po prirodi sam gladan. Pre podne, popodne, ujutru, uveče. Šta je ovo, brate? Šta je ovo? Pojedem ovdje. Pojedem ovdje. Pa pojedem ovdje. Pa pojedem ovdje. LB5. Ajde pojedem ovdje. Ne znam što je video, ali dobro. Ali dobro. Pojedem ovdje. Super. Čist pešak više. Čist pešak više. Pojedem ovdje. I pojedem ovdje. Sad smo se složili, dobro. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Visi dama. Neću da ti je dam, dobro. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čekaj, tu ide pet. Čekaj, tu ide pet, sam ti rekao. To neću da te lažem. Hajde da promenimo damu ako hoćeš. Nećeš, prijatelji moji, da menjaš dame sa mnom. Dobro, hašo, isto je laganice, Marija. Hoću da menjam dame. Hoću završnicu da igram. Dobro. Sad možda igramo dalje. Došli smo do neke pozicije i sad možda igramo dalje. Dobro. Hoću H4 nekada, nešto da ga malo čačem, vidim kako diše, pre podne, po podne, ujutru, uveče, E5 i dvojica i milojica. E5 i ide mnogo brzo taj pasi. Pazi, E5 i D4, mnogo brzo će taj da izleti na vrata, pazi. Izleteće na vrata. Ali visim tu. Naravno da sam sve dao. Naravno da sam opet dao čoveku. Naravno. Treba dati ljudima, brate. Treba dati ljudima. Brate, milijete. Naravno da sam dao džabe. Naravno da daću uvek i tako dalje. Naravno. Da sam sad sam i slabiji. Sad sam i slabiji. Možda i nisam. Možda i nisam. Možda i nisam slabiji. Šta odigrati? Možda i nisam slabiji. Možda i nisam slabiji. Možda sam slabiji, možda i nisam. Pazi, možda sam slabiji ovdje. Možda. Pazi, ovo je veoma diskutabilna pozicija. Da li sam slabiji ovdje ili nisam slabiji ovdje? Čekaj, pojedem ovdje. Čekaj, prijatelji moji, pojedem ovdje. Dobro. Čekaj, D4. Čekaj, D4. Pojedem ovdje. Pojedem tamo, pojedem vamo. Drži vodu da gosti i odu. Drži vodu da gosti i odu. Drži vodu, prijatelji moji, da gosti i odu. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. Pa prijatelju, da li je moguće da ćemo još da igramo ovo, brate? Prijatelju moji, ipak si, budi fair, budi fair, čovek živi kao ker, budi fair, budi fair. Pa da li je moguće, prijatelju, da još ovo igraš, ovo je ti? Pa da li je moguće, prijatelju, da ovo još igraš? Dobro, imaš pravo da igraš. Imaš pravo da igraš. Dobre partije, gospodine, izuzetno dobre partije, izuzetno dobri mečevi, hvala ti do neba, uvek kad god bude želeo, možemo da igramo tema meč, možemo da razrađujemo, naravno, gospodine.